Dobar dan, poštovani gledalci. Moje ime je Milan Vilić, a vi ste na kanalu Vilić zapisi. Nisam imao mnogo vremena danas da napravim neki ozbiljniji osvrt na sve ovo što se jučer dešavalo, ali sam evo našao za potrebno da se na neki način jednim hitnim saopštenjem obratim. Naime, na internetu kruži informacija da je šabački junak, levica mu se pozlatila, Dragan Milovanović, uhapšen. Naravno da oni sa motkama, oni batinaši, njih niko ne dira i za njih ćemo mi lično i personalno biti zaduženi, za jednog po jednog da ih povadimo i da im odradimo šta treba da im se odradi. Pogotovo onom Čekićaru. Ako ikoga ima u ovom Šapcu, koji ovo gleda, prati, apelujem. Skupljajte se kako god znate i pred policijsku stanicu vadite čoveka odande. Ovi su krenuli oštro i oštro im se mora suprotstaviti. Računajte na to. Da, imate pravo na nužnu samoodbranu. Računajte na to da su ovi zlikovci sve zakone, sve norme, ono što je napisano i zapisano, pogazili. Rade šta hoće i bahate se. Policija ne postupa po zakonu i time je samu sebe stavila van zakona. Imate pravo, prirodno pravo, da ih uklonite ispred sebe. I da Milovanovića na svaki mogući način u toku dana iščupate iz zatvora. Sve vas pozdravljam i volim za Carstvo nebesko u slobodnoj Srbiji. Živjeli!